Ćao svima, danas pravimo jedan brzi ručak za domaćice koji nemaju puno vremena da prave ručak. Ono što sam ja našla je pilet pešćeta vrste sira ovako u kesici. To nam treba i otprilike ovdje ima nekih 450 grama belog mesa koje ćemo da isečemo na tanke šnicle. Ono što mi treba još je 250 ml pavlake za kuvanje i za začin korišćen peršunov list, biber i so. Pa možemo da počnemo tako što ćemo da prvo isečemo na tanke šnicle ovu piletiju. Pola sata, a pored toga pilot će da bude riža skuvana u vodi i